Organizator sajma Turistička organizacija Vršac promovisanjem turističke ponude i uspostavljanjem imidža Vršca kao atraktivne turističke destinacije privukla je i ovog puta veliki broj kako izlagača, tako i posetilaca. Lepo vreme išlo je na ruku i jednima i drugima, tako da je na trgu bila prava sajamska atmosfera. Pored rezanog i saksijskog cveća u ponudi je bilo dosta sadica, drveća, grnčarije, preparata potrebnih za negu cveća, ali i proizvoda od voća, predmeta domaće radinosti. Preko njih 30, vidite i sami da ima dosta cvećara, puno rasadnika, grnčarije. Ovde se sada nalazimo na štandu, čovek je došao iz Debeljače, ima jako lepe dekorativne figure za dvorišta i za bašte i čak je došao na ideju da te svoje figure, a radi se o Snežani i Sedam patuljaka, pokloni u humanitarne svrhe jednom dečijem vrtiću u Vršcu i mi smo mu zaista na tome jako zahvalni. Ove godine sajam cveća je održan po treći put i prvi put nije bio prateća manifestacija Vinofesta. Sada ćemo sesti i napraviti jednu analizu. Mislimo da je uspeo sajam i da bi mogao da postane samostalan. Izlagači su zadovoljni, razgovarali smo sa njima i oni kažu da su dobro prošli, da je grad bio pun i da su se kupovali i suveniri, a naročito cveće za terase, za bašte, za dvorišta. Ovo cveće koje je letnje, da tako kažem, sezonsko. Mnogobrojni izlagači iz Vršca, ali i drugih krajeva naše zemlje koji su došli u goste, napustili su Vršac zadovoljni posetom i prodajom, a u turističkoj organizaciji kažu da organizovanje ovakvih manifestacija, između ostalog, ima za cilj da osnaži uticaj vršačkog turizma kako na republičkom, tako i na regionalnom nivou.